Petar Peca Popović, novinar, rok kritičar i publicista. Gospodine Popoviću, neko je lepo rekao, ljudska biografija bi trebalo da bude pokušaj da se neki ne namršte na pomen vašeg imena. Za ovih 50 godina rada ima li neko razloga da se namršti na pomen vašeg imena? Pa znate, to je stvar koja meni često ne da mira kad treba da zaspim. Da li sam se u profesiji ogrešio neko? Ja se nisam bavio širenjem mržnje i potenciranjem na muci nekoga ko je radio neki posao. Ako se meni nešto u životu nije svidelo ili nisam dovoljno razumeo, ja sam izbegavao da se tom temom bavim. A kad dođete u godine i kad sabirate šta ste sve u životu radili, onda često pomislite da li sam ogrešio dušu nekoga. Pokušavam da se setim. Ali ja sam izbegavao konflikte. Imao sam svoj stav po raznim pitanjima, pokušavao sam da nešto što nije važno, što nije u glavnom toku, pomognem da se to prepozna ili da uđe u glavni tok muzički ili prosto glavni tok javnosti, da prepoznaju tog nekoga ko zaslužuje da bude prepoznat. Znate, mi živimo, nažalost, u svetu u kome pravda kasno stiže. Pravda pobeđuje jedino u kaubojskim filmovima. Znate, šta će vama priznanje kad umrete? Šta će vama da vas neko odlikuje kad više niste živi? Šta će vama da neko kaže hvala ti na sahrani? Zar nije ljudskije, plemenitije da to nešto što ste radili bude prepoznato dok ste živi. I da vam neko kaže hvala u ime moje ulice, hvala u ime moje opštine, hvala u ime ove države. E, ja maštam o tome. Možete li da napravite neku paralelu kako je nekada bilo raditi kao novinar, a kako je danas u vreme digitalnih tehnologija? Negde ste izjavili da su Beatlesi spavali u dvokrevetnim sobama, a danas muzičke zvezde rezervišu čitave hotele ili spratove u hotelima. Sve se promenilo, ali ne zaboravite, ni planeta Zemlja 2017. u decembru nije na istom mestu u kosmosu gde je bila 67. ili 77. ili 87. Mi sad prvi put i živimo u svetu bez jedne ideologije. Mi sad živimo u svetu opšteg i tolerisanog haosa. Znate, mi smo nekad znali ili mogli da znamo šta će biti budućnost. Mi sad živimo prvi put u svetu u kome ne znamo šta je budućnost, u kome sve što se desi, mi smo prosto dresirani da prihvatimo to kao realnost. Ali isto tako, pošto spominjete vreme u kome sam ja zavoleo muziku, kad su stvarno Beatlesi na turnejama, a oni su imali turneje od 62. do 67. su spavali u dve dvokretne sobe. Sada kad vam dođe, ne znam, Madonna recimo u Beograd, onda se uzme ceo sprat u Hajatu. Ali kada dođu sada, 2017. kada neko krene na turneju, on isprazni celu četvrt tog grada da bi bio bezbedan. Jer to više nije koncert koji košta pola funti, pa će oni podeliti pare koje se zarade. To je sada posao koji vredi više desetina miliona svaki koncert. Od ulaznica, od prava, od onoga što se proda na koncertu. Ne zaboravite, danas se više zarađuje od programa, majici, DVD-a i ploča, kapa, bedževa, dukseva koji se prodaju na koncertu nego što grupa zaradi od ulaznica. Tako da mi živimo u totalno drugačijem svetu i vi onda morate da se navikavate. Znate, vi kad danas kažete ja sam stara škola. Šta znači stara škola? I onaj ko ima 15 godina je sad stara škola u odnosu na onog ko ima 12 godina. Što se sve dramatično menja. A u vaše vreme, kad ste počinjali, nije bilo PR-eva, mogli ste te zvezde da sretnete, da budete blizu njih. Kako ste vi dolazili do intervjua?
Pa vi možete da znate da sam ja rođen u ozbiljnoj zemlji. Ta zemlja imala 23 miliona stanovnika, imala je jedno od najvećih tržišta ploča u ovom delu sveta i svako bi voleo da razgovara za nekoga ko predstavlja mogućnost da se tržište upozna i da se publika koja je zainteresovana za to upozna sa njegovim delom. Vi sedite u sobi u kojoj je sedelo makar 10 svetskih zvezda, bez obezbeđenja, bez telohranitelja, bez PR-ova. Ja sam mogao 60-ih, 70-ih i 80-ih da dođem do bilo koga, jer sam radio posao koji je bio prepoznat. Ali danas, da biste dobili intervju, prvo moraju da vam pročačkaju celu biografiju, onda da vam kažu šta smete da pitate. Pa kad ih pitate, morate da im date tekst da ga oni odobre, ako ga snimate video, da ga oni premontiraju. Kad ste pomenuli da je u ovoj sobi sedelo najmanje 10 zvezda, ali sedeo je jedan čovek koji zapravo uopšte nije poznat široj javnosti, Steve Bernet. Ko je on? On je bio obožavalac muzike, pa je kao putovo sa 70. godine po Engleskoj sa grupama noseći opremu. Ja sam mu rekao da dovodim Mango Jerry u Beograd na koncert. I on je rekao da mogu da pođem. I pošao je, evo, u ovoj sobi je spavao. I šta je on danas? On je danas čovjek broj jedan svetske diskografije. Posle toga je on odveo Deep Purple u Ameriku. On je osnivač i menadžer grupe AC/DC. Kao takav je 2005. Kao izvršni direktor diskografske kuće Epic na jednom sastanku u Americi su rekli da se ploče slabo prodaju, šta sada da rade. On je rekao imam jednu osobu koja možda može da pomogne. Oni su pitali ko je to. On je rekao vi ne znate, to je iz Engleske osoba. Ona odlično peva. Pitali su koliko ima godina, on je rekao 47. Oni su rekli kako može neko 47 godina. E, to je bila Susan Boyd koja je pobedila na engleskom takmičenju za ono engleski idol. I ona je odmah u Americi prodala 4,5 miliona ploča. Ali kao debitantski. Posle toga su ga pitali, ali imaš sad neko novo iznenađenje? Ono rekao, imam jednu klinku od 17 godina sa Wimbledona, to je bila Adele. Adele je sa te tri ploče prešla magičnu granicu od 50 miliona longplay ploča, odnosno albuma prodatih. I oni su faktički tako spasli CBS. I on je onda u tom svom mandatu, osim Springsteena, Dilana i Adele, napravio, povratio nadu diskografsku industriju. I kao Englez 2012. kao najmoćniji čovek u diskografskoj industriji je odlučio da spase kuću u kojoj je imao prvu ploču. To je bila američka kuća Capitol koja je objavljivala prve ploče rock'n'rolla 50-ih godina i to je kuća koja je objavila ploču zbog koje je Paul McCartney ušao u muziku. A to je istovremeno kuća koja je 64. godine potpisala Beatles za Ameriku. I on je onda ostavio taj posao i ušao u kuću koja je totalno izgubljena i nju je za posljednjih 5 godina povratio da bude treća po snazi na zemaljskoj kugli. Dakle, eto, prosto vi nikad ne znate koga ćete upoznati, gde ćete ga upoznati šta i šta će on raditi. Ali njegov najveći uspeh je što je ove godine uspeo da Paul McCartney potpiše za Capitol. To je, znate, Paul McCartney više ne prodaje toliko ploča, ali je važan kao nosilac muzike 20. veka, kao akter grupe koja je osvojila ceo svet kao deo tvoračkog jezgra. 20. vek je vek velikih pojedinaca. U umetnosti, u svakom segmentu života. Beatlesi su kolektivno jezgro. Oni su
oni su pokazali da grupa može autorski da funkcioniše i oni su promenili svet bez jednog opaljenog metka. I što bi Duško Radović rekao, planetu, zemlju, kosmosu će jedino prepoznati po zvuku Beatlesa. To događaji koji su ili se bar rodila ideja o ovoj sobi ili se u potpunosti o njoj razgovaralo? Ovo, bilo je puno toga lepo. Neke najznačajnije. Pa dobro, nešto lepo smo smišljali u dvorištu. Ja sam uvek volao da kažem da je naše dvorište interesantno zato što nikad kapiju nismo zaključavali. Ta kapija je uvek bila otvorena za sve one koji su donosili dobrotu ili donosili neku nepoznatu vrednost ili koje je muka naterala da uđu u ovo dvorište. To je pogotovo bilo 90. godina kad smo imali 92. 6 izbeglica, 95. 14 progonjenih u operaciji Oluja, ali ja ovu kuću i ovo dvorište prepoznajem po nečemu drugom. Ona je uvek bilo mesto gde su dolazili ljudi sa interesantnim idejama o kojima smo diskutovali. Odavde smo pošli na Hajdučku česmu. Od ovde se rodila ideja o Hajdučku. Tako je, jer je Goran to proleće mnogo vremena provodio i spavao je u ovoj kući, Bregović. Ovde smo crtali, u dvorištu smo crtali plan za prvi koncert Zdravka Čolića na Marakani u septembru 78. Da li je Hajdučka česma najveći rok ili muzički događaj popularne muzike uopšte u bivšoj Jugoslaviji? Ne, ja mislim nešto drugo. Da je Hajdučka česma prelomni trenutak. Jer pre toga ni mediji, ni diskografska industrija nije bila svesna snagi i potencijala koja ta stvar ima. I kada su ljudi videli da se može okupiti 70, 80 ili koliko hiljada ljudi na jednom mestu, da se tu može provesti 6 sati i da se po zvaničnom zapisniku gradskog zelenila je uništeno 5 metara živice i dve mladice, a da je sve ostalo u redu, i onda možete zamislite šta je to značilo za to vreme. Odjedanput su se mediji okrenuli, odjedanput je celokupna diskografska industrija shvatila da iza tih 70, 80 ili koliko hiljada ljudi postoji neka supstanca koja jeste, objektivno govoreći, tržište. Posle toga su krenuli ogromni tiraži, posle toga je generacija kojoj ja pripadam dobila neka medijska prava koja nije imala. Mediji su se otvorili, shvatili su da iza, recimo, ne znam ako već pričamo o Bijelom dugmetu, da iza tog Čupavca postoji i malo mozga osim tih pesama i postoji neko ko ume da sastavi 5 pametnih izjava, a onda su shvatili nešto mnogo važnije. Da u stvari on izlazi iz ambijenta gde se kroz tu muziku govore neke stvari koje se nisu govorile na taj način. Znate, Arsen Dedić je prvi počeo, uveo ja u domaću muziku. Ali iz njegovog šinjela izašla ta generacija pismenih. Dado Topić, Bregović, kasnije Bora Đorđević, Balašević, Džoni Štulić, Bajagić, koji su na našem jeziku rekli važne stvari. Ne zaboravite, prve ploče Beatlesa, prve ploče Rolling Stonesa, kad vi bolje pogledate, to su gluposti o kojima oni pevaju. A ploče i pesme koje su nama bile važne,
To su vrlo pismene i vrlo važne istine kazane u tim pesmama. I ne zaboravite da šifre iz tih pesama mi dan danas koristimo, jer boljih nemamo. Tebe sada napolju čeka 50.000 ljudi. Imaš li temu? Znaš šta, Pecu, ja sam nekako počeo sa svojim vršnjacima u kraju, posle na igrankama. I onda je to bio ovaj razlog da sam ja nekako se još od malih nogu oslobodio. Tako da nemam nikad veliku tremu, mada ipak, ipak nije lako. Doza treme postoji. Nije lako. Ne bi je važno moje ime, da kažeš društvu s njim sam bila, a ja sam običan koji drugi, i nisam onaj po komu si svira. Produži dalje. Kako vi objašnjavate taj fenomen Zdravko Čolić? Koliko? 40 godina on je ja uvek u vrhu. Svaki fenomen isto objašnjavate. Ako je zasnovan na pesmama, Bog mu je dao izgled i Bog mu je dao glas. Ali ne zaboravite, on ima od 1972. do danas, ako pričamo o solističkoj karijeri, on ima bezbroj dobrih pesama. Ne postoji velika karijera zasnovana na političkoj podrški ili na, zato što vam je tata ili mama bogati pa su nešto kupili. Znate, to može u trenutku da ima važnost, ali u svakoj umetnosti, kao i u muzici, vi morate da imate neki kvalitet koji će da otrpi trend, modu, koji će biti standard kroz vreme. Znate, mi kad danas pričamo o Frank Sinatra ili Tom Jonesu, mi kažemo strašni pevači. A nikad nećemo kazati Zdravko Čolić, pa strašan pevač. To je činjenica. Ne možete vi dugačke karijere praviti na tome što lepo izgledate. Ili što vozite lep auto, ili što ste kupili silikon, pa vam neko kupio nove sisi ili novo dupe. Ne, ili nove usne. Vi karijeru jedino možete praviti na onome zbog čega ste u toj karijeri. Znate, moje vreme, ja to svima pričam, u Topčiderskoj noći smo imali čajanke od 4 do 7 i tu su svijale grupe iz Beograda. Od 8 do ponoći je bila grupa Trevira i Pevo Vojnik koji se zvao Mišo Kovač. A od 1 do 5 ujutru je bila najpopularnija pevačica koju mi nismo znali kako izgleda. Zvala se Lepa Lukić, a pesma se zvala Od izvora vode dva putića. A niko nije znao kako izgleda. Mi danas imamo, živimo u svetu u kome se svaka pevaljka zove diva i u kojoj znate sve detalje njene intime, njenu guzu, njene grudi, njeno ovo, jedno ne znate pesmu. A one se bave poznatošću, ne bave se karijerom. Mi moramo da poštujemo ljude koji ostavljaju trag u vremenu. Gospodine Popoviću, na koja poznanstva i prijateljstva ste ponosni i na koje intervjue kada su u pitanju strani izvođači? Ja intervjue sa stranim imenima pravim od 1970. Uvek se ponosim na Miles Davisa, na B.B. Kinga, na Roy Gallaghera, na Tinu Turner, na Erika Claptona. Leonard Cohen. Tekst moj o Cohenu je neko preveo Cohenu, pa mi on poslao jedan poster, jednu zahvalnicu, ali moj tekst o njegovom koncertu u Beogradu on stavio na svoj sajt. I to je meni užasno veliko priznanje. Kao što sam srećan, ne znam što tekst o Jeff Becku je isto na njegovom zvaničnom sajtu bio, čuveni gitarista Jeff Beck. Diana Krall je jedino meni u Evropi dala intervju. Diana Krall, čuvena jazz pevačica. Na to sam ponosan, ne znam, na prijateljstvo sa Joan Baez sam baš ponosan. Zato što je Joan Baez za mene pojam nekoga ko je ne samo afirmiso protestnu pesmu, nego afirmiso pravo pevača koji peva da se bori protiv nepravda u svojoj zemlji i ostatku sveta. Ona je u Americi hapšena 7-8 puta. Ne samo zato što je marširala sa Martin Luther Kingom, boreći se za ravnopravnost u Americi, što je hapšena sa svojom majkom, što se borila protiv rata u Vijetnamu, što se borila za prava manjinskih grupa,
Ne zaboravite da je ona u Beogradu 1989. rekla u Sava centru: molim vas, pazite kako glasate, jer sa vašim glasovima će neko dobiti pravo da u vaše ime vas obruka. To je rekla Joan Baez u Beogradu. A upoznali ste i Tinu Turner, tu ima jedna anegdota, kada je prošetala Beogradom. E pa da, to je svima zanimljivo. Dakle, posle koncerta je ona ostala sama u garderobi. I pomoćnik čoveka koji je organizovao koncert, gospodin Živković, njegov asistent je bio neki čuveni momak koji se zvao Zubar. Nažalost, ni on nije živ, studirao je nekad, pa su ga zato zvali Zubar, odnosno skraćeno Zubi. I on je ušao u garderobu i vidio ona sama sedi. I rekao je: šta ono, šta radi, što ona rekla, ja bi se prošetala. 1. novembar, kiša pada. Ona vezuje maramu u mantilu, izlazi iz pionira i šetaju se kroz Beograd. On nema para da je negde izvede. I šetaju se i njemu padne na pamet da jedino mesto koja radi da je to bioskop 20. oktober, poslednja predstava u 11. I sada, on šetajući se preko Terazija spušta se u Balkansku i staje u redu. U redu, onako one noćobdije, oni putnici što neka imaju voz ili autobus, nešto rano ujutru pa da skrate noć, da ne plate hotel, stoje u redu i on sad stoji s njom. A prolazi čovek koji prodaje za animaciju, odnosno semenke sa korpom. I kako prolazi pored njega, Zubar uvati rukom onako semenke, a ovaj ga gleda i pita ga, pošto ga zna, je li Zubi, ko ti ova kalaštura? Dakle, Tina Turner sa maramom, najpopularnija pevačica u tom momentu na svetu, koja je snimila operu, film Tommy, dve nedelje pre toga, igra Acid Queen u tom filmu, ona je u Beogradu pevala dva sata ranije pred 11.000 ljudi, a ovde je bila kalaštura. Vi ste uradili jedan dokumentarni film gde ste vi scenarista i režiser. Radi se o jednom zaista interesantnom čoveku, Sretenu Stefanoviću. Ko je taj čovek? To me isto pita i predsednik Olimpijskog komiteta Boža Maljković. Ko je Sreta Stefanović? Dakle, Sreta Stefanović je jedna od najlepših priča 20. veka sa jugoslovenskih prostora. Rođen je u Prvom svetskom ratu 1916. u Sarajevu i na jastuku iznesen i donesen u Vršac. Njegova porodica 1919. osnovala prvu štampariju na prostorima te zemlje koja se zvala Jugoslavija. On je 1922. Postao sokolaš. Kao takav je učestvovao na raznim sokolskim takmičenjima. Kada je izbio drugi svetski rat, on je peške u uniformi od Beograda došao u Sarajevo. I majka ga izvela iz Sarajeva sa Ausvajsom i opet ga odvela u Vršac. Posle rata je bio sedam puta prvak Jugoslavije u krugovima u gimnastici. Kao takav je bio u reprezentaciji, ali nije otišao na olimpijske igre u London. Bio je u reprezentaciji na svetskom prvenstvu u gimnastici 50. i bio je u reprezentaciji Jugoslavije u Helsinki u 52. godine. Posle toga, kako nije bio član Saveza komunista, nije mogao da radi u Vršcu, nego je na kraju završio kao nastavnik fizkulture u školi za hendikepiranu decu u Sarajevu. I treći put, 92. u trećem ratu u 20. veku je morao da beži iz rodnog grada. I neverovatna priča čoveka koji je proživeo toliko toga i danas ima, ušao je u 102. godinu. I dalje vozi bicikl, njegova žena u 96 godina radi tri čučnja rukama, se spušta sa ispaljenim kolenima i dalje je pozitivan i dalje nema trunke mržnje prema nečemu, bez obzira što je taka sudbina bila, ali dalje nije ta njegov slučaj dovoljno poznat. Ja sam u tome video šansu da ispričam jednu priču o sudbinama ljudi koji su svašta prošli, svašta proživjeli, a došli su u drugo stoljeće svog života, a nemaju ni trunku mržnje prema ničemu.
Na kraju da vas pitam kako ste vi sa zdravljem, imali ste 6 infarkta, ali tako? Pa dobro, ja volim da kažem, to je statistika. Dakle, imam 8 bajpasova, 7 stentova, 6 infarkta, 5 kateterizacija, 4 operacije i 2 kliničke smrti. Ali to su brojke. Ali znate šta, vi da biste kako da vam kažem, bili najstariji Popović. Ja sam najstariji Popović uopšte u našoj porodici. I po majčinoj i po očevoj liniji su svi poumirali od prvog infarkta. Ali napredovala je kardiologija, interventna kardiologija i kardiohirurgija. Ja sam, zahvaljujući mojoj bolesti, imao priliku da upoznam najbolje doktore u bivšoj Jugoslaviji, u Evropi i u svetu. I ja sam živi dokaz da ukoliko ste disciplinovani i ukoliko poštujete svoju bolest i ukoliko shvatite da će vas svi napustiti, a da će vas posljednja napustiti bolest, onda morate da znate da budete pozitivni i da čuvate vi vašu bolest kao što i ona da brine o vama. Dakle, ako ste tolerantni prema svojoj bolesti, tolerantna će biti ona prema vama. Ako slušate ljude koji su vam davali savjet, jer ne zaboravite, ti ljudi su svoje umeće i svoje školovanje i svoje znanje žrtvovali u vas. I vi to morate da poštujete. Love is all you need.